Ćao svima, ja sam Lazar i evo rešio sam da nešto novo vidite od mene što se tiče snimaka. Znači neću više raditi samo lovačke filmove, nego ću snimati neke edukativne sadržaje. Evo recimo, ukazala mi se prilika, pošto sam sređivao karabin, to jest nisam ja sređivao puškar i sređivao karabin, moj karabin, pa sam želeo eto da ispričam malo više o karabinu i nadam se da vam se svidio snimak, odnosno postupak kako je karabin rađen. Znači, karabin je radio Tomica Tomić iz Popovca, odnosno servis Canon. Evo, upravo ćete vidjeti kako izgleda karabin malo bliže, što se kaže, iz prve ruke, za razliku od ovog filma kratkog gde se pokazuje sam postupak kako je to Tomica radio. Znači, samo malo da uzmem zatvarač. Tu je i ulje, pošto nosim sa sobom uvek kad idem u lov, da imam pri ruci ovu malu bočicu Brunoxa. Kao što vidite, to je taj karabin. Šta je na njemu sređivano sve? Znači ovako, pre svega kundak koji je osvežen, znači stanjen je, uređaj je ponovo, čekiranje je urađeno ponovo, ovaj gornji deo je znači zaobljen, rukohvat je rađen takođe, što se može videti. Na početku filma imate ovaj karabin kako izgledao pre sređivanja, guma je stavljena, znači guma nije bila prvobitno na karabinu, znači fabrička plastika. Meni je kundak bio kratak, tako da sam ovim dobio i na dužini, a takođe i na funkcionalnosti i udobnosti, pošto je ova guma jako mekana i izgodna, a i kundak i sam karabin lepše izgleda, ovako ima bolji kontrast. Kao što sam rekao, znači to je rađeno na karabinu što se tiče drveta. Što se tiče metalnih delova, znači svi metalni delovi su rađeni toplim bruniranjem, znači svi metalni delovi su ponovo brunirani. Rupe od mehaničke nišana su popunjene. Ovde je bilo, znači na početku, to znate svi, ovde je bila rupa i ovde su dve ove rupice bile od mehaničkih nišana, to je zapunjeno i naravno brunirano, tako da se to više ne primećuje. Dalje, zamenjen je okidač, znači okidač je zamenjen u potpunosti, bio je ovaj okidač, znači sa dva okidača, sa ubrzicom, sada je to Šterlović okidač, takođe okidač proizvodi Tomica, odnosno servis Canon, znači to je Šterlović okidač i ovaj na mom karabinu je podešen na silu okidina od kilograma. I da, ne znam da li sam rekao, da li sam spomenuo da gumu takođe izrađuje Tomica, odnosno njegov servis Canon, tako da imaju raznim bojama i guma je jako kvalitetna i mekana je. Znači, okidač, došli smo dotle, znači okidač je Šterlović, podešen na silu okidina od 1 kg. Većina lovaca zna kako je okidanje podesno za lov. Meni iskreno ovaj sa dva okidača nije odgovarao, tako da sam promenio i stavio ovaj jedan Šterlović i podešao na silu okidina od kilograma, kao što sam rekao, i to je jako fino, ima blagi korak, jedan mali korak, evo sad ćemo opet da vidite, znači ima jedan blagi korak, jako male možda pare milimetara, ali dovoljno da se osjeti. Ja nisam hteo da idem ispod kilograma, ipak je sigurnost na prvom mestu, tako da po meni je ovo sasvim zadovoljavajuće za lov i više od toga, znači jako je to fino i jako ugodno za okidanje. Naravno što se i odražava na preciznost kod pucanja. Znači evo možete vidjeti, ne znam koliko, znači blago, jako je to fino. Rađena je ručica, tu je bila ona fabrička iz jednog dela, sada je stavljena znači zamenjiva kugla. Ovo kugla je isto pravio Tomica, ali može se ovde odviti i staviti i neka druga kugla po želji, ko kako hoće. Meni je ovo odgovarala, sasvim je zadovoljavajuće i lepo to funkcioniše sa njom. Mehanizam, odnosno zatvarač je prepravljen. Imali smo jednu situaciju koja je malo interesantna i čudna za ove zastavne karabine. Pričao sam sa nekim ljudima koji imaju zastavne karabine, kažu da nisu videli to kod svojih karabina.
Što se tiče, znači, zatvarača, odnosno otvaranja, ja sam imao, znači, pre ove dorade, bukvalno dva koraka na karabinu. Znači, bio je, otvori se do ovde, on ostane u tom položaju, pa mora još jednom da se gurne da bi se otvorilo do kraja. I jako se teško to otvarala. Mislim, poprilično teško, nije sad to bilo nemoguće otvoriti, ali je bilo je ovaj znatno otežano i uticalo je malo na funkcionisanje. Ovaj, sada je to prerađeno, sada to jako dobro klizi, funkcioniše, znači perfektno. I kad je napeta, i kad je odapnuta igla, znači kad je igla, kad treba da se napne igla, obično kod karabina to malo teže ide, ovde to sad savršeno. Hop. Klizi, savršeno. Dalje, šta sam te da vam kažem? Da, ustanovili smo baš kod zatvarača da je moguće, pošto je ovo karabin, nisam vam to spomenuo, ovo je karabin iz 84. godine, znači to je M70 zastavu, kalibru 7.64. Šta smo ustanovili? Znači da je otprilike zatvarač bio od M48, jer je imao drugačiji ugo, neki ovde u ovom mehanizmu, ja nisam puškar pa se ne razumijem toliko u to, ali pričali smo ovaj, tako da smo ustanovili da ugo neki se nije tu gađao i ovaj, promenom tog ugla i nekim pravljenjem neke obline tamo, to je uklopljeno i sad se to otvara bez problema i ispolirano je tu nešto, tako da sad to klizi savršeno radi. Ovaj, Picatinny šina je bila, znači, na njemu pre sređivanja, može se, ja mislim, to videti iz filma. Ovaj, kada je Picatinny šina vraćena, znači sve je rađeno, brunirano ponovo i vraćeno, grupa, znači, se samo pomerila na gore, što je, recimo, interesantno, ovaj, jako interesantno i jako pouzdano se to pokazala ta Picatinny šina. Ovaj, karabin ima jako dobru grupu, s obzirom da je karabin iz 84. ima jako dobru i očuvanu cev, znači cev je stvarno u odličnom stanju. Upucan je na PPU, soft point, 11,2 grama i radi savršeno, znači na 100 metara je grupa 3 cm, što je za ovaj karabin i za tu municiju ozbiljno dobro. Nisam probao ovaj neku drugu municiju, tako da ne znam, ovaj, verovatno mu ta municija leže, možda mu neka skuplja municija ne bi ležala. Ovaj, tako da evo, vidite, znači uz malo laganja i zastavljen karabin može da izgleda jako lepo i da funkcioniše mnogo bolje nego što je to bilo što se tiče fabričkog stanja. Sad naravno, svako ima prava i mogućnosti da raspolože sa svojim novcem i zavisi koliko ovaj je spreman da odvoji para za karabin. Nećemo sad upoređivati, zastava je ovo ono, najbolja, najgora i tako dalje, znači evo, ovo je čist primer kako izgleda jedan karabin kad se sredi i kako može da funkcioniše. Ovaj, i to je to. Ovaj, šta sam htio da vam kažem još, Tomica radi jako dobro te prepravke i radi ovaj okvire, zamenjive okvire, odnosno ovaj, magacine za zastavine karabine. Ja nisam ovaj, razmišljao sam o tome, ali nisam nešto ovaj, zagrejan toliko za to. Ovaj, mada on je radio na nekim karabinima, može, znači, može se uraditi okvir koji se menja. Otvara se na ovo dugme, znači stisne se, izađe, vrati se i mislim, ako se dobro sećam, da mi Tomica rekao da je kapacitet od 3 metka. Ovaj, eto, što se tiče toga, to je to, ovaj, šta smo mi tu radili, ne mogu sada da se setim, možda sam nešto i zaboravio, možda i nisam. Ovaj, evo, pokazat ću vam malo pobliže kako to izgleda. Nadam se da vidite. Znači, to je ta guma. Evo, sa druge strane, kako to izgleda. Moram napomenuti da drvo nije nekog kvaliteta, ali s obzirom da nije nekog kvaliteta, jako dobro to ispalo na kraju. Ovaj, i to je u principu to, ne znam, ako vas nešto još interese vezano za karabin, možete da pišete u komentarima. Meni je ovo prvi put da snimam nešto ovog tipa, ovaj, tako da ako nešto vas interese, pitajte slobodno.
Ja ću se potruditi u budućnosti da izbacim što više videa i edukativnog karaktera i lovačkih filma. Evo, kreće sezona, kao što znate, na Šumskog princa, odnosno Srndaća, tako da bit će tu zanimljivih lovova i zanimljivih filmova, ja se nadam. Tako da, zamolio bih vas, ko se nije subscribe-o, da se subscribe-oje na kanal i da očekuje u budućnosti još puno filmova i sadržaja nekog edukativnog karaktera, kao što je, mislim, ovo nije edukativni karakter, ali jako je dobro da ljudi vide šta može da se napravi od zastave, ko nije video, i da može da se za, što se kaže, malo para napravi jako dobar karabin. I da, pohvalio bih ekipu iz Balkan Huntera koja mi je pomogla u odabiru ovog karabina. Znači, oni imaju jako dobru ponudu polovnog lovačkog oružja, lovačkih pušaka, karabina, ima tu i naših karabina i iz uvoza, tako da za svakog može da se nađe po nešto. To je to, želim vam dobar pogled, hvala na pažnji, subscribeujte se i vidimo se u nekom od sledećih videa. Dobar pogled!